Mi smo 5-6 meseci radili ovde sa ljudima iz državne revizije. Kada smo obavešteni kao opština da ćemo ove godine imati redovnu kontrolu koju obavlja državna revizorska kuća, to je za mene bila dobra vest, jer to je prilika da sa nekim kompetentnim možeš da porazgovaraš o načinu kako se distribuira novac u samom budžetu. Mnogo je tu para, mnogo je tu korisnika, mnogo je tu izdvajanja i naravno nekada se možda negde i u proceduri greši i prosto kod nas postoji dobra volja da način trošenja tog javnog novca potpuno zakonit. Revizija je zaista našla jednu nemalu količinu para koja se troši nenamenski i možda bi bilo najispravnije da objasnimo šta zapravo oni podrazumevaju pod nenamenskim trošenjem sredstava. To naravno ne podrazumeva da ti novac iz budžeta uplatiš nekome tamo kome taj novac ne pripada, jer za takve radnje se dobijaju krivične prijave i vode se krivični postupci. Pod nenamenskim trošenjem sredstava, a najveći deo tih sredstava nenamenski je nađen kod same direkcije, mada je poseban revizorski izveštaj o direkciji sa dosta dobrom ocenom ocenjen, ali oni su neka izdvajanja su smatrali da ne treba da idu na kontu na kome se nalaze, već na nekom drugom kontu i to već tretiraju nenamenskim trošenjem sredstava. Više su u pitanju administrativna knjiženja nego što se radi o nekoj zloupotrebi javnog novca, jer da se razumemo, revizorska kuća tamo gde otkrije određenu nepravilnost koja je u tom domenu i tekako podnosi krivične prijave. Prisustvo revizije je uticalo na to da svi shvate veliku odgovornost za javni novac, za dinar građana koji je u budžetu, da on mora da bude trošen shodno odlukama koje donosi Skupština i shodno procedurama koje propisuje država.